ispričam svoje iskustvo. Zašto sam se ja, neću reći bojala, ali zašto sam izbjegavala da se edukujem, da krenem da se bavim hipnoterapijom. Nije problem priznati da je neznanje nekad uzrok, manjak informacije ili pak pogrešne informacije koje imamo. Ne znam kakva je situacija kod vas, kod mene je bio slučaj da kad pomislim na hipnoterapiju, nekako mi ovo terapija nije mi dolazila do uma, nego hipnoza, ali kakva hipnoza? Ona scenska, ono što smo viđali po filmovima ili recimo u nekim pozorišnim cirkuskim predstavama za mase. I meni u glavi neka neobična osoba koja drži neki džepni časovnik i nešto vas kao uspavljuje, jer hipnoza potiče, to je koren reči u snu. I vi onda ne znate za sebe i onda možda pravite sprdnju od sebe, šalu koje se drugi smeju, podsmevaju. Pa ne znam, to su one scene gde znate već naterati nekog možda da kokodače ili da se čudno kreće po sceni. Ili da radi stvari koje ne želi. Ili da postane neko ko ne želi, ili da promeni svoje navike, da izmeni strukturu svoje ličnosti. Znači imala sam mnoštvo predrasuda, zapravo ne da nisam imala informacije, imala sam pogrešne informacije. E sad, ja volim da pomeram granice, volim da učim, volim da pružim priliku da vidim gde su tu moje neki prostori za probijanje tih uskih granica, gde sam ih sebi postavila. I zbog daljih edukacija, pošto me jako zanima da se bavim regresoterapijom i drugim terapijama koje se bave tom duhovnom sferom, prosto hipnoterapija je bila nužan korak ka tome. I ja sam ušla u to praktično kao po zadatku. E sad, zamislite moje iznenađenje. Kad je jedna po jedna, sve jedna ta kartica ideje o tome šta hipnoterapija jeste popadala, ali bukvalno zamislite onu kulu od karata i samo sve je palo. Nisam imala pojma. Ne znam kakva je situacija kod vas. Shvatila sam da hipnoterapija ili hipnoza kao, ajde da kažem, alat koji se koristi u hipnoterapiji da bi se došlo prosto do našeg dubokog nesvesnog i na tome se radilo, zapravo postoji od pamtiveka. Možda se nije uvijek zvalo hipnoza, ali uvijek je bilo nekakvih obreda, nekakvih rituala, nekakvih načina da dođemo u izmenjeno stanje svesti. To danas merimo EEG-om, pa znamo da postoje različiti tipovi moždanih talasa, pa sad znamo šta nam se tu tačno dešava, pričat ću vam i o tome. Ali različiti su načini na koji su ljudi do toga dolazili. Da li su pili napitke od ayahuaske, da li su uzimali, halucinogene gribe, da li su pojanjem, pevanjem kao stari Egipćani uspevali sebe da dovedu u duboko stanje opuštenosti i transa, pa da dobiju informacije od ozgo ili da se poslože, da se prisjete iznutra to neko njihovo unutrašnje jako biće, neko više jako im davo informacije kako se stvari dešavaju. Nebitno je, načini su bili različiti, ali suština je bila ista, a to je da dođemo u izmenjeno stanje svesti i u tom stanju svesti poradimo na izlečenju, na unutrašnjim procesima, jer u nama je i uzrok i rešenje. Tu je neka naša odgovornost koju moramo biti svesni u nastanku svega što mi jesmo, naravno sve što nam se događa, prosto naš pristup prema tome. I dakle, hipnoterapija ne koristi nikakve elemente scenske hipnoze, ono što znači najčešće vidimo u medijima, u masovnim medijima, filmovima, literaturi kada čitamo. Zapravo, da biste bili u hipnozi, apsolutno ne morate biti u stanju sna. Čak ako vam kažem da smo svakodnevno hipnotisani i živimo u stanju mentalnih, moždanih talasa i mentalnom stanju u kome smo tokom same hipnoze, to su alfa i teta moždani talasi, možda će vam biti čudno. Ali znajte da recimo deca od rođenja do 7. godine su u praktično kontinuiranom stanju, mozak im je u prijemčivom stanju, praktično u hipnotičkom stanju gde možemo i sve vreme mi to i radimo, utičemo na njih svesno ili manje svesno. Dobro je ako smo svesni, da znamo šta im implementiramo, šta im unosimo u samu srž bića. Ali sjetit ćete se, ako ništa drugo, znajte da ste u stanju nalik hipnozi kada se budite ujutru, onaj minut pre nego što otvorite oči, kad čujete zvukove, još uvijek spavate, znači između jave i sna, i trenutak pred samo uspavljivanje, kada ste gotovi da utonete u one jastuke, onu toplinu kad se ušuškate, ali još uvijek ste negdje svesni zvukova oko sebe.
Tokom hipnoterapije idealno je i najčešće jesmo u tom stanju da smo vrlo svesni, vrlo čujemo, vrlo možemo čak i da komuniciramo, ali nije potrebno. Možemo da prekinemo proces ako je potrebno, ali eto, iz iskustva svih mojih kolega do sada, evo i mog dosadašnjeg, znači negde nisam imala to iskustvo da neko poželao da prekine terapiju, jer je vrlo udobna, vrlo prijetna, vrlo se dobro osjećamo tokom samog procesa. I prosto prijemčiviji smo za pozitivne sugestije, za afirmativne, za stvari koje nam mogu pomoći. Pazite, mi sebe nesvesno hipnotičemo na dnevnom nivou, inače, načinima na kojim govorimo sebi o sebi. Pa vrlo često kad kažemo, ma nema od mene ništa, pa kako ću ja ovu kilažu skinuti, ma kakvi, neću ni pokušavati, ma ništa ne vredim, džaba se trudim. Mi zapravo dajemo svoje podsvesti neprestane instrukcije da tako i postupa i da nam daje nove okolnosti koje će nam to prosto kao neko samoispunjavajuće proročanstvo nuditi na tanjiru. To je jedna stvar. Isto tako možemo pozitivno da radimo za sebe, mislim, afirmativno i pozitivno i korisno. Tako što se probudimo ujutru i kažemo, ok, kakav divan dan, šta me danas očekuje, hajde da vidimo šta će se događati. Kada recimo poslovne neke izazove doživljavamo kao prilike za učenje, kada grešku doživimo ne kao problem, nego kao način koji će nas osnažiti za sljedeći put. Dakle, mi sebe konstantno dovodimo u stanje autohipnoze nesvesno. A kroz hipnoterapiju to sve radimo vrlo ciljano. Dakle, svesni ste, prisutni ste, opušteniji ste, prijemčiviji tokom terapije, više od 100 puta samo kada uđemo u to alfa stanje, to je to opušteno stanje, kao kad vozite auto od tačke A do tačke B i ne znate kako ste stigli do tačke B, ali tu ste jer ste na autopilotu, vaša podsvest je preuzela tako sve ono naučeno i tu naviku pustila u funkciju. To je onaj trenutak, recimo, kad čitate neku knjigu pa ste se negde zamislili, pa čitate i završili ste stranicu, ne znate šta ste pročitali, tad vam je mozak, taj racionalni svesni malo se opustio, a ovo iza podsvest radi. Ona je primila informacije, nikakav problem nije to, znajte, samo vi toga niste bili u tom procesu svesni. Dakle, hipnoza nije nešto što je retko, što mora da se desi ne znam kakvi uslovi da biste vi ušli u stanje hipnoze. Dakle, mi smo vrlo često, naš mozak i naši moždani talasi na tim frekvencijama na kojima smo tokom hipnotičkog transa, uslovno rečeno. Dakle, hipnozu ovdje koristimo samo kao način da taj racionalni malo smirimo i da se otvore ta mala vratanca, samo je malo potrebno da možemo da pristupimo svemu tome što je pohranjeno duboko u našoj podsvesti. Veoma je zanimljivo, izuzetno korisno i meni je otvorilo oči nove vidike. Zahvaljujući upravo hipnoterapiji, izučavanju ovog procesa i kod mene su nastupile velike promjene. Kao posljedica toga, kao jedan veliki rezultat, proizišli su i neki novi programi o kojima ćemo pričati kasnije. Programi koje sam testirala ne samo na sebi, nego na veoma bliskom okruženju koji su dali velike rezultate. Dakle, nekad je potrebno da preispitamo da li dovoljno znamo ili imamo previše netačnih informacija o nečemu što možda, prosto moramo bolje da upoznamo. Ja sam tu za vas da vas kroz taj proces u ovom smislu sprovedem. Hvala vam.